što je moguće zadovoljnije uradili nekoliko stvari, vrlo konkretnih. Vi znate da ja ne umem to da pričam i u lepu foliju da zavijam. Mislim da su i ovi Bugari, ovi ljudi koji su nas svuda čekali, videli ste, apsolutno zadovoljni. Da li uvek može bolje? Pa može uvek bolje, ali mislim da jesu zadovoljni. I ovaj asfalt na kojem stojimo, ovo je za sve druge građane, ovo je novi asfalt koji spaja Dimitrovgrad sa autoputem, pošto nije bila predviđena izlaznica, pa su molili ljudi iz Dimitrovgrada ili Caribrada, kako god hoćete, da se napravi ulaz u ovaj grad i mi smo to, kao što vidite, uradili. To su uradile zajedno srpske, bugarske, grčke kompanije. Ono što je za nas važno, to je da se autoput privodi kraju sa naše strane. Ja molim predsednika Radeva i uveren sam da će Bugari sa svoje strane tih 40-50 km do Sofije da završe i onda imamo autoput sve do granice sa Turskom. Tako da to je za nas je iznenađenje kad smo mi Srbi malo brži, ali svi da se navikavaju na to, bit ćemo sve brži i sve uspešniji u budućnosti. Mi smo ovo svojim parama uradili, to ljudi takođe treba da znaju, zahvaljujući ozbiljnoj finansijskoj reformi, reformi javnih finansija iz 2014. godine, uspeli da napravimo ovaj veličanstveni autoput koji privodimo kraju ove godine. Bugari su mnogo toga napravili ka Plovdivu, ka Turskoj granici, ka Burgasu, samo još ovaj deo Kalotina, Sofija da urade i da sve bude dobro. Dogovorili smo našu saradnju i u buduće da rešavamo probleme kada god postoji nekakav problem, da ga rešimo odmah. Mi u Srbiji Bugare doživljavamo kao našu braću, predsednika Radeva kao iskrenog prijatelja, bugarski narod kao iskreno prijateljski narod, tako ćemo se ponašati, takvu ćemo politiku da vodimo i to ne radimo zato što nam bilo šta treba, već zato što to tako mislimo i zato što to tako osjećamo. I koliko smo mi bratski i prijateljski narodi, mnogo ljudi iz Trejsa Bugarsku koji ovde radi, vidim, hoće da ženi Srpkinje. E, ja sam im dao jedan uslov da se vi malo i nasmijete ovde, rekao sam im, možete da dobijete mlade naše odavde, ali prvo da završite svoj sektor ovde na autoputu. Kad završite to uspešno, kad mi to odobrimo, onda lepo naše mlade dobijaju dozvolu da idu. Šalu na stranu, srećan sam zbog toga, to govori koliko smo bliski narodi, koliko i ljubav može da približi Srbe i Bugare, a i Bugari i Grci i druga naša braća zbog onoga što radimo u Srbiji, zbog mnogo autoputeva koje ćemo da gradimo, ako se vi ministarka saglasite, imaće još mnogo posla. Ne, ona će da me napadne, zato opet sam nešto oko te rodne ravnopravnosti pogrešio, je li to? Malo. Malo? E, dobro, neka sam. Ne mogu ja to, ja sam narodni čovjek, ne mogu ja to, sve ta pravila i to što mi kaže birokratija ova ili ona. Dakle, da vam ja kažem, mi smo danas dogovorili ovo za prezimena, video sam i Lidiju da je srećna, sad možda bude Georgijeva, nije Georgijev, i tako da nisam znao da to Bugarkama mnogo znači. I sve te probleme da rešimo i da rešavamo, ali ono što je za nas mnogo važno, to je da našu saradnju nastavimo, da našu saradnju napređujemo i da Srbi i Bugari budu mnogo bliži jedni drugim u budućnosti. I ovo što smo danas radili na Neškovom kamenu, i ovo što smo radili sa ovim spomen pločama, i ovo što smo radili sa Ćirilom i Metodijem, sve pokazuje kako i na koji način gledamo u budućnost i kako smo u stanju da objektivno i poštujući jedne druge sagledavamo i prošlost. Hvala još jedan put radnici, čestitam vam na ozbiljnom radu. Babiću, još ubrzajte da završimo sve ove godine i čestitam i našim bugarskim i našim grčkim partnerima koji su ovde sa nama uspešno radili, Zorana takođe. Drobnjak, jesi čuo za ovaj put od Bosilegrada do Donje Kalmine ili kako se vi zove? Da se proširi put 4 km. Pa vidjet ćemo... Tončev ne dodaj. Nešto si opet dodao neko mesto. Polako, a? E, dobro. Ne, vidjet ćemo. To mora da bude, obećao. Hoće, hoće, uradit ćemo. Da vidimo samo da li ima mesta za 4 metra. Da li ima mesta za 4 metra? Da li imaš, jel? E, pa proširite. Pa proširite. Proširite. Dobro. Sred... Ajde, ajde to pitaj. Ajde. Dimitrovgrad, pošto je pogranična opština, velika migracija, ljudi hoće ovdje da ostanu, koliko je on bitan za održivi razvoj ove opštine, vi već najavili malo pre... Užasno je važan, užasno važan i ovde u ovoj radnoj zoni dolazi nova fabrika, dakle, užasno je važno da ljudi ostanu ovde da žive. Ja molim i Bugare i Srbe, i baš me briga stanovnike Srbije, da ostanu da žive na svojim ognjištima, da ostanu da žive ovde zato što će imati priliku da žive sve bolje. I ne ide to polako. I ne menjaju se stvari za pola godine, ni za godinu, ni za dve. Ali ljudi vide već danas da stvari idu na bolje.
Da li će biti idealno za godinu? Neće. Da li će biti za pet? Neće, ali će biti bolje nego što je danas. Mi ne možemo Srbiju i Bugarsku da sačuvamo ako nam svi ljudi odu. I jedni i drugi imamo sličan problem. Odoše ljudi na zapad. Nemamo plate ni jedni ni drugi kao što su na zapadu, ali ćemo polako da se približavamo Evropi, moramo da sačuvamo svoju zemlju. I molim ljude da to urade, a mi ćemo da činimo sve što možemo. I u zdravstvu, i u penzionom sistemu, i u svemu drugom da ljude sačuvamo. Posebno za mlade moramo da činimo mnogo više. Predsedniče, gospodin prezident, granični prelaz, ovde se zaguši, ne možemo ni da uđemo izađemo. Hoće li biti neki novi granični prelaz? Razgovarali smo o tome ovamo prema Trnu, pa ćemo da vidimo i za još jedan ima predloga, pa će naše ministarstvo unutrašnjih poslova da nađe najbolju odluku. Hvala. Vaše umečite su ženi za naše trutelje najdobrata garancija za prvi. E, sad ti je i predsednik Radev nešto napravio. Super. Nek su svi kao vi pa i u redu.